Smederevo u tom trenutku kad imalo sjajne igrače, sjajne rezultate i sve to je trošilo otprilike, pa možemo da kažemo negde možda pola budžeta Zvezde i Partizana. Toliko je bilo. I onda se svi Ozbiljno. pitaju gde je novac od tada. Kao bilo je novca, mora da znaju da Partizan i Zvezda su klubovi koji troše između 15 i 20 miliona godišnje. Znači, Ozbiljan toliko novac. košta, tako je, to je preozbiljan novac. A to je nikakav budžet za Evropu. Slažem se. Da razumete, e sad, jedan OFK Beograd u kome sam ja bio je trošio otprilike milion i po. Koji je imao gradski stadion, gde nije plaćao dinara, izdavao i tako dalje, milion i po je trošio po sezoni. Sada klubovi Super lige troše tako između milion i po i dva. 2 miliona eura, to Tako je. otprilike. To grad nije mogao da izdrži, normalno fabrika je prestala da daje i klub jednostavno umalo nestao.